Dobar dan ljudi moji dragi, dobrodošli na moj kanal. U današnjem videu pokazat ću vam šta sam kupovala sad na sniženju. Ja sam stalno kupovala malo po malo i iskreno mi se činilo da čak ima ni više stvari, ali sad kad sam skupila sve na jednu hrpu kažem bože, šta sam ja to stalno snimala, išla u shopping, a na kraju samo par stvarčica, ali nema veze, to su sve bila sniženja i pokazat ću vam sve što sam kupila. Mislim da ste dosta stvari u vlogovima vidjeli, iako niste baš onako pravo, nisam pokazala onako kako ću vam danas pokazati, možda čak i napraviti neki try on, ovisi kako mi se bude dalo, ovisi koliko budem imala vremena. Evo, prva stvar koju ću vam pokazati, to su hlače, Zarine hlače koji su visoki struk. Ne mogu se sad sjetiti koliko su točno koštale, ali su jako udobne. Stalno sam ih nosala, baš stalno, a njih dobro, njih sam uzela malo čak i prije sniženja, ali ne sjećam se. Onako visok struk, što se mene tiče, ako se mene pita, ja bi još i veći, još visočiji struk jer ja to stvarno volim. Jako udobne, tople su, lipo stoje, onako napravite mršavijom nek što jest, tako da super su. Iduće što sam uzela, prezadovoljna sam s ovom jakmicom, znači ovo je jakma koja je kupljena u Pull&Bear-u i mislim da sam čak i pokazala u vlogu, da, jesam, ali nema veze. Ovo će sad biti onako jedan video u kojem ću vam pokazati zapravo sve što sam uzela, jel? Onako ono je sve bilo u vlogovima raspoređeno pa možda niste neke stvari vidjeli. Ovaj kajš ide tu okolo struka, sam mi se ne da stajati jer mi nije baš zgodno. Najobičnija zapravo crna jakna kožna od umjetne kože, ali mi je toliko nekako mala, mala kratka i baš mi je nekako, ne znam, evo, baš mi se jako sviđa. Predobra mi, ne mogu vam točno opisati zašto, kako, ali znate ono kad se kliknete s nečim na prvu, evo to sam meni dosla s ovom jaknicom. Čak ne mogu reći da je nešto pretjerano kvalitetno u smislu da je materijal nešto ono, mislim ok, skroz materijal, nije sad nešto ono, vidi se da nije prava koža. Imala sam Zarinu jednu od prave kože, toliko se isfucala i uništila puno prije od bilo kojeg skaja, tako da to uopće nije bitno, jako, jako lipa i baš mi se... To je majica na meni iz Zare koja mi je napravo bila super, sad uopće ne znam da li mi se sviđa ili ne. Ne znam, duga je, onako skroz ide doli do... Može se nositi kao haljina, može se nositi na... kako se zove? Može se nositi na crne čarape, bez crnih čarapa, onako. Ovo je onaj uzorak kojeg ne vole svi, koji ne stoji svima, na prvu mi je bila dobra, sad mi je nekako ono... Ok, ono, ne mogu sad reći da sam nešto pretjerano zadovoljna, ali ono, nosit ću je sigurno. Iduća majica imala sam ju na prošlom videu. Ovo je Zarina majica koja ima kragnu, ovo mi se jako sviđa, ovo mi se baš jako sviđa i super mi stoje kad ju uvučem na primjer u nekakvu suknjicu ili čak hlače, onako baš je jako lipa, kvalitetna, super mi, ovo mi se baš jako sviđa. Iduća majčica koja je toliko udobna da vam to ne mogu opisat, to je Zarina majčica koja je onako crop top, onako do struka, nije baš toliko kratka, nije nešto ni preduga. Sviđa mi se to što ima rukave koji su predugi, znači baš su dugi toliko da ti dođu do tu i onako baš je toplo, lipo, ugodna je za nositi. Sviđa mi se puno, evo baš mi se jako sviđa, materijal je toliko lip da vam to ne mogu opisati. Iduća stvar koju ću vam pokazati, to ste isto možda vidjeli u vlogu, znači to su kao aksi, jel? Mislim nisu prave aksice nego su emu. Ako ste čuli, iz Australije, od kojeg, mislim da se to radi isto od ovčijeg krzna i toliko su mi dobre da vam to ne mogu opisati, super su, predobre su, evo pokazat ću vam, čak i držim u kutiji koliko ih voli. Toliko su tople, toliko su udobne, toliko su kvalitetne, ne mogu vam opisati, stvarno su predobre. Evo kako izgledaju, znači imaju iza znake. Mislim, emo je isto onako poprilično i ne mogu reći da je ni povoljno, onako cijena je zapravo slična aksicama, možda su otprilike nekih 300-400 kuna jeftinije, s tim da sam ja ovaj kupila na sniženju. Mislim da sam i platila 1200 tako nešto, njihova cijena vam je od... Pa uglavnom sve što sam vidjela sve je bilo oko 1400-1300, možete ih naći na sniženju možda na neki 1000 ili 900 kuna, a aksice su vam od 1400 pa do 1800, ne znam da li imam modela koji su 2000. Uglavnom broj 39, stalno ih nosam. Ja ne mogu reći da je to sad nešto predivno i da to izgleda preelegantno na nogama, znači uopće ne izgleda elegantno, aksice ko aksice, ja ih zovem aksice ako nisu aksice, ali dobro znate zašto ih zovem tako. Unutra imaju, pokazat ću vam sada, imaju znači vunu,
onako baš su jako, jako tople, prevruće u njima. Ako idete u neki shopping centar, pripremite se da ćete umriti od vrućine. Evo, najjednostavnije su, kažem, super na nozi izgledaju, odnosno za one koje vole, a oni koje ne vole njima će biti grozne, jer evo, to je jednostavno cipela koja nije niti malo ženstvena, ali koja je jednostavno pretopla i isplativa za kupiti, jer može nositi doslovno više zima i ove su vodootpore, tako da mi je to super. I sad prelazimo na novčanik i na torbicu. Ja jako volim novčanike, jako volim torbice i uvijek ću, kao uđem u dućan ili na bilo koji sajt, ja ću uvijek prvo pogledati torbice. Novčanik sam kupila, već ste ga vidjeli, i onako jako je mal. Ovo je poprilično dugo za ovako mal novčanik, to mi se sviđa, kvalitetno izgleda. U prošlom vlogu sam pokazivala, pa neću sad nešto previše. Evo kako unutra izgleda, mislim da je dosta kvalitetan, iskreno, i onako praktičan je. Čak mi stane ovu malu torbicu koju ću vam sad pokazati, koju sam isto kupila. Isto ste ju vidjeli u vlogu, oduševljena još uvijek s ovom torbicom iz Zare, isto je jako kvalitetna, onako baš mi je posebna, ne mogu vam opisati. Nosi se oko struka, s tim da se može nositi, imam i ručkicu da ju nosim za rame, sad ću vam pokazati ručkicu da sve lijepo vidite kako treba. Znači, ovo je ručkica za rame, ali ja ju više volim nositi oko struka, iako to uopće nisam očekivala. Čak mi dobro i na ovo izgleda, ili mi se to čini, nemam pojma. Uglavnom, predivna boja, predivan model, jednostavno ne mogu vam pisati. Evo, nisam se, dugo mi se nije desilo da sam se toliko zaljubila u jednu torbicu. Evo, to vam iskreno kažem. I novčanik čak stane u nju. Idući novitet s kojim sam oduševljena, to je ova jakna koju sam isto pokazala u zadnjem vlogu. Morat ću se dignuti jer ništa od pokazivanja ako se ne dignem. Ovo je broj M i bojala sam se da će biti velika, možda čak malo je, jer ne znam kakav je S, ali onako taman mi je, a možda mrvu velika. Sad ću vam pokazati kako stoji na meni, iako ste u vlogu vidjeli, ali mislim da niste vidjeli onako baš jako izbliza. Ona je onako tvrđi materijal, ali je jako topla, znači ima ove dugmiće koje mi nisu nešto, ja to volim nositi ovako. Da se malo podigne da vidite lipo. Ja to volim nositi ovako ili jednostavno ovako skupim kad mi je prehladno, ne koristim ove dugmiće jer onda izgledam tri put veća, jel, koja sam trokrilni ormar. I stvarno mi je prelipa, jednostavno skupo izgleda kad ju nosiš onako, izgleda jako kvalitetno i predobra mi je. I možete ju nositi na kratke suknjice i sve, tako da jako, jako lipa. Uzela sam ju, naručila sam ju preko interneta i bila je snižena sa 550 na 350, tako nešto. I odmah sam se digla da vam pokažem i ovu jaknicu koja je kupljena u Stradivariusu. Za nju sam nekako sigurna da ste ju svi ipak vidjeli. Ovo je jako duga i jako, jako topla teddy bear jaknica koja je odlična. Znači, ova malo prije više onako elegantna i više ide na sve. Ova je onako više kad se želiš stvarno zabundat, kad samo razmišljaš o tome da ti bude toplo. Onako, sviđa mi se to što nije toliko teška, zapravo jako lagana i duga, stvarno je toliko duga da ide skroz doli, do ispod kolina, što meni jako sviđa. Jedina zamjerka koju bi ja možda imala je što bi volila da je onako druga boja, možda neka svjetlija, ali ova mi je isto skroz ok, ne mogu reći da nije, ali da sam mogla birat, birala bi možda neku drugu boju i to je zapravo to. I zadnja stvar koju vam imam pokazat, nju sam zadnje ubacila zato što sam ju kupila naknadno nakon što sam snimila sve one stvari, to je ova torbica koja je kupljena u Stradivariusu. Isto tako zmijski uzorak, to mi se sad sviđa u zadnje vrijeme, ne znam zašto, prije nikad nisam volila zmijski uzorak, sad mi je super. Torbica je zelene boje, ima ove lančiće, čekajte da vam približim. Ima ove lančiće, jako je teško kombinirati, nemojte uopće gledati ovo što imam na sebi jer totalno je, bož sačuvaj da ovo dvoje iskombinira skupa, jel tako Anđela? Ne. Znači užas, ovako na rame i baš mi lijepo izgleda, nemam pomoć zašto je ovo iščupano, morat ću ovo nekako namisliti da uđe unutra. Uglavnom, svidla mi se torbica zato što je jako neobična, ja volim šarene i volim ove čudnovate uzorke kad su u pitanju tenisice i kad su u pitanju torbice. Moji dragi, to je sve što se tiče ovog videa, ubrzo ostajem bez baterije. Hvala vam puno što ste pogledali video i vidimo se.